Naš naredni gost, gospodin Nebojša Krstić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Nebojša, opozicija... Ja inače mislim sve suprotno od ovog vašeg prethodnog gosta. Stvarno? Šta mislite? Sve što on što je rekao... Da nismo, da nismo bombardovani. Čekaj. Ne, to nije mišljenje da smo bombardovani, to je činjenica. Jesu. Čekaj, ali Nebojša... Ti, ja i još dvojica, trojica, ne, kažemo jedan, nešto lepo o zapadu. Samo jedan, samo detalj. Kaže on, ako ne povučemo liniju na Kosovu, to u smislu odbijemo sve, otvorit će nam se Vojvodina, Sandžak. A ko tvrdi, ko garantuje da neće da se otvori ta pitanja ako ne povučemo tu liniju? Odnosno, ako je povučemo, ja ako se dogovorimo. Stvarno, mnogi kažu da to trenutka kad se to desi, će se otvoriti pitanje. Ja sam stvarno bio na večeri. To je bilo neka asocijacija medija u jednoj vili na Senjaku i mi smo pravili često večere za razne diplomate. Jedan put dođe Andreas Sobel. To je bio nemački... A on je bio... On je bio istoričar. On je stvarno dosta znao istoriju. I on je prvi otvarao Vojvodinu. I onda je malo više popio i sedi on s nama i negdje pred zoru kaže, ako nam ne date Kosovo, uzet ćemo Sandžak. Ali on je to i poslije on i to... U novinama pričao, da. Tako da, ali da li ovdje može da uspe opozicija ako nije prozapadna? Evo, video je to i Đilas i on sad već traže od Hrvata pomirenje. Kaže da je u vreme rata nosio crni flor u znak žalosti za Sarajevom. I on praktično... U hrvatskom tisku to govori. Da, da. Pa normalno. U hrvatskom tisku, da, u večernjem listu. I sad on vidi da mora da prepakuje opoziciju, jer ovo što je radio Mlađa Đorđević sa vezama preko Bukurešta, sa unukom... A ne što je radio, nego što radi još uvijek. Da, a i sad kažu da su sve posvađali. Da, da, evo. Da, da, sećam se. Sećam se te priče. Ako je verovati... Ta priča je postojala i kad je Đorđević postao Tadićev savjetnik, isto su se kao posađali. Ništa od toga nema, niti su se oni posađali, niti postoji tu bilo kakve... Dobro, ali vjerojatno traži neki manevarski prostor i neku vezu. On je ranije pisao pisma protiv Brisela. Pokrivaju čitav teren zajedno. Ovdje nije pitanje da li možeš da uspeš ako nisi proevropski. Ovdje je pitanje da li možeš da uspeš mimo građana... A tako što će da ti pomogne neko, bilo iz Rusije, bilo iz Evropske unije. Ovaj jedan od ta dva partnera traži pomoć iz Rusije, Đorđević, a ovaj traži pomoć iz Evropske unije. Mimo volje građana, jel? To je sad pitanje. Da li može da uspije opozicija koja nema podršku građana? Da ih neko instalira. Da ih neko instalira, tako je. Pa čak je i Jeremić napisao jedno pismo. Pa i on bi volao da ga neko instalira. Pa mislim, pazi, cijela taj bojkoteški deo opozicije je očigledno digao ruke od političke borbe. Oni su jedno vreme postojali na sceni tako što su digli ruke od politike, nisu se bali politikom, ali su fingirali kao stranke i učestvovali na izborima. Sad su potpuno digli ruke, dakle, i od politike i od tih političkih radnji, kao što su izbore. I zaista želim da ih neko instalira. Idu na važne adrese da ih neko... Pa da, ali pazi. I oni čekaju da Vučić se okrizne na nekom od velikih izvora. Pazi, ja poznajem te ljude, poznajem i Đilasa. Ja ne verujem da je on zaista, da je glup čovjek koji misli da će sad da napiše pismo Varheju ili ne znam kome, Tanji Fajon ili kome sve piše. Svaki dan piše nekome. I da će taj da uzme da pročita i kaže... Šta? Vučić je diktator? Mi ovo nismo znali ili ovo je sad novitet za nas. Moramo hitno da pomognemo ovom divnom lideru opozicije, ovom poštenom čoveku koji želi Srbiju u Evropskoj uniji. Dakle, on ne verujem da je to toliko naivno. Ja mislim da cijela ovaj plaćeni PR i ovaj hrvatski tisak i sve ove ta pisma i dopisnice i razglednice koje on šalje, su formiranje jednog narativa, jednog ne pro-đilasovskog, jer on nije glup da shvata i da ne zna da Srbi ne vole to petokolonaško ponašanje. I da neće nikad glasati za čoveka koji se ponaša kao petokolonaš, ko čeka da dođe nečiji tenk da bi se on popeo na njega i digao svoju zastavu. Dakle, on formira anti-vučićevski narativ. I taj narativ se formira... već 6-7 godina, a ovo sad već on kulminira u negiranju Vučića i u tovarenju
na njegova leđa sve ono što, svega onog što, što može zamisliš da je najgore. Dobro, on, njega on je optužio Vučića da je kriv za svaku smrt u Srbiji. Sve je Vučić kriv što zamisliš. I za ovog Anđelkovića, i za sve je on kriv, dakle. U tom smislu, dakle, formira se narativ, formira se priča koja, koja kulja i koja postaje opšte mesto. Pazite, vi sad kad gleda, potpis peticija lekara, nije to peticija lekara. Pazite, tu gro ljudi su neki specijalizanti fizikalne radiologije. Oni ustaju protiv profesora medicine koji se bave epidemiologijom. Pa to je komično. Pazite, ja sam bio specijalizant. Specijalizant je najniža forma života u medicinskom svetu. Dakle, to je ništa. Kad si specijalizant, onda si ništa. I sad postoje vi specijalizanti koji potpisuju protiv profesora koji ima 40 godina staža i leči decu čitav svoj život. Ili ovog što je pobedio velike boginje, ili ovog... Dobro, ali svima je nama jasno da oni nemaju problem sa stručnjacima kriznog štaba, nego... Od njih zna bolje kako se vodi borba protiv... Ne. To se zna zato što oni smatraju da je krizni štab politički. Ma ništa oni ne smatraju. Ništa oni ne smatraju. Ma nemaju oni pojma. Čekaj, formiranje narativa. To je organizovana stvar u sklopu cele ove organizacije. To vam je... jasna konekcija sa razlicama na koje Đilas šalje. On samo traži ko će da bude... antivučićevski na svakoj mogućoj temi koja postoji. Bilo da je zdravstvo, bilo da su maline i višnje, bilo da su da je Kosovo, bilo da je... Da je poprava. Put sad, evo, najavio je brzi voz za Niš. Nije uopšte bitno koji je... Da je voda odnela most, to je sve protiv Vučića. Na toj tački će se formirati narativ o tome da Vučić ništa ne valja. Juče čitam kako je stravično to što je on davao po 100 evra ljudima, kako je za te pare ne znam šta moglo. Pa to je sve formiranje narativa. U Americi daju 1200 dolara svakom građaninu. Pa sad, oni su bogata zemlja, jel? Pa mogu više, mi smo dali koliko smo mogli. Ali hoću da vam kažem, ništa Srbija nije radila, izmišljala toplu vodu. Ona je radila sve ono što rade u okviru ove epidemije, sve ovo što rade druge zemlje, dovijale se kako je znala, u mnogim faktorima bila uspešnija. Srbija je popustila s merama kad je u Evropi celoj na isti način relaksirana atmosfera. Kad je izgledalo da stvar popušta, da virus... Znači ništa mi nismo radili posebno. Međutim, nije to uopšte, ovdje je realnost, nema uticaja na ponašanje tih političkih faktora koji, dakle, formiraju narativ o tome da je bitno srušiti. Nije, dakle, ne radi se ovaj ko organizuje tu akciju, dakle, ko noga potpiruje i plaća da ide sa puškama ispred Skupštine. Kako gledaš ti kao medijski? Ne radi on to zato što će od noga da napravi nešto, neku zvezdu, nego da bi rušio Vučića na bilo koju temu. A neće ga rušiti puškom, nego će ga rušiti tako što će neki policajac koji ne razna da li je to igračka ili pravo oružje da reaguje, pa će da padne neka glava, pa će na tome da se dalje gradi narativ o tome kako Vučić šalje te svoje zveri na mirne građane. Da li bi neko drugi... Na mirne građane. Da li bi situacija bila drugačija da je neko drugi na Vučića mesto, da opet nisu oni? Pa dobro, to je hipotetično pitanje. Mislim da bi... Jer problem Vučić? Pa problem je Vučić, naravno. Situacija bi bila drugačija da su oni na vlasti. Oni su već bili svi na vlasti, pa znamo kakva je bila situacija. Niti je bila bajna, niti je bila sjajna. Niti je jedan problem Srbije bio rešen. Nešto što je tad moglo da se reši, sad je vrlo teško. Ali tad je narod izglasao da neće budu oni. I tad je pitanje da li je tad moglo da se reši Kosovo na dobar način. Ali je sigurno bio manevarski prostor veći. Naročito pre proglašenja, naročito pre... Pazi, kad su počinjeni pregovori sa onom trojkom u kojoj je učestvovao Bocan Harčenko, sadašnji ambasador Rusije, koji je doveo do Ahtisarijevog plana, koji je doveo do ustava Kosova. Dakle, Rusi su direktno učestvovali u proizvodnji kosovske države. Nemoj neko da mi sad dođe neki Anđelković koji će da mi objašnjava nešto suprotno. Nemojte vi o Anđelkoviću, kad budete jedan na jedan, onda mu sve recite. Pa ne, ja vas uflijem, pošto nisam s njim bio, pa da ga vi pitate. Ko je potpisao taj Ahtisarijev plan? Ko je bila ta trojka? Ali, ne bojiš, bio si savjetnik predsjednika i u vreme kad su ti Rusi došli triumfalno kao iz Bosne, pa zauzimaju aerodrom. Biković je snimio jedan film koji je lažni film. Ta balkanska međa, kao oni pucaju na OVK, uzimaju aerodrom. Iako su
naši vojnici im predali taj aerodrom. I držali su ga kratko i napustili su. Nije ih interesovao da brane Srbe. Ali slika u svetu otišla drugačije. Putin ih je direktno povukao sa tog aerodroma. Da, on je i rekao Bikoviću da i on uticao. On ih je povukao, a Jelcin ih je doveo praktično. Tu se otprilike desila smena između te dve vlasti u Rusiji. Tako da tu i pada ona priča o tome kako je to ona neka Rusija da kolenima bila, onda došla ova sjajna i napustila aerodrom. Dakle, sve su to narativi koji nas ometaju da shvatimo situaciju. A situacija nije dobra, dakle, i nije laka. I sad mi kao narod, umjesto da pokušamo da sakupimo sve što je pametno, da pronađemo izlaz, mi prodajemo maglu, kao što je Anđelković prodaje maglu, ali nije on siroma kriv, nego desetine i desetine ljudi koji treba Srbija čuva. Ali nemoj, on veruje u to. I vi verujete u to. A u šta ja da verujem? Baba Vanga veruje u to. To su sve deca poražene Srbije. Ali u šta ja da verujem, koja nisam bila, uslovno rečeno, savremenik tog utopa. Vi treba meni da verujete. Ali zašto vam? Vama je bar lako da se... Zašto? Kažu, postoji jedna istina. Kako da znamo koja je istina prava? Znaš ti neku pesmu? Ne veruju idol. To je najbolje. To je najviše hit, dobro. Hoću da vas pitam, kako sad da znamo? Upravo to što govorite, stvaraju se razne slike i razne istine. I sad neki mladi ljudi koji će biti, koji su tu za tu budućnost, i sad oni kažu, evo, ja verujem toliko ovome, ja opet koje dobro zvuče i deluju lako kad se izgovore. Srbija samo treba čvrsto to da odbije i doći će vreme, a makar i za 100 godina, kad će se sve promeniti. Makar kad nas ne bude. Šta će se promeniti za 100 godina? Gde će biti Srbi za 100 godina? Hoće li postojati na Kosovu za 100 godina? Već ih nema. Već ih sad skoro uopšte nema. Na jugu Srbije ih nema, napuštaju. Da, a bit će na Kosovu. Šta će se promeniti? Doći će vanzemaljci da svoje tenkovima osvoje i da nam vrate prazno Kosovo, samo naseljeno Srbima. Ili će doći korona da nas počisti. Ja sam Trifkovića pitao, izvinite, šta će tačno da se desi što mi treba da čekamo? Ako mi vi date dobar razlog, evo ja se pridružujem vama u tom traženju status quo i čekanja. On mi na kraju kaže da ući će srpska čizma i srpski tank. A da li je moguće mi sad o tome govorim? A bio je taj srpski tank. I bila je čizma. Ali nije bio sa Trifkovićem na čelu. Ja kažem, ako ćete vi biti na tom tanku, ja sa vama idem istog trenutka. Ali ako vi sedite u Vašingtonu i potpirujete te tankove da tuđa deca idu tamo da poginu, e, tu ste mi vi sumnjivi patriota. Veoma sumnjivi. Kao što ta srpska mlada žrtvovana na Košarama u nekoj herojskoj borbi, ali je bez nekog političkog smisla. Pa da, i oni zaista jesu ta deca heroji. I ne samo deca, bilo je tamo i sredovečnih i starijih ljudi. A šta su nas naučili ti tenkovi? Ali je borba bila uzaludna i unapred izgubljena. Dobro, a je li to nešto naučilo danas? Srbija ne sme da vodi unapred izgubljene bitke i da proizvodi nove heroje koji će sigurno izgubiti. Dajte heroje pobede, dajte heroje racija, pameti. Ne vi, nego država. Ja mislim da Vučić sad radi dobru stvar, pokušava da izbjegne svaki sukob i pokušava da nađe neki racionalan i realan pragmatični dogovor koji će na dugi niz godina donese neku stabilnost. Ja mislim da je to dobar put. I Srbija je prvo željna kompromisa, a Albanci su ti koji ne žele. Ali pazi, nisu oni, ne žele oni, nemaju taj stav iz svoje glave. Njima to neko sugeriše. Kad Vučić pročita one, znaš, ono, ovde na sastanak u Brisel, pa pročita njihove zahteve. Dakle, nije to pisao Hoti dok je dolazio, pa u avionu. Kao i ove takse 100%. Hoti kad je došao, dali su mu taj papir. Evo, ovo su tvoji zahtevi. Hoti inače nema nikakvu ulogu na Kosovu, nema nikakvu moć. I da nije srpske liste, ne bi ni mogo da ima veći... To je kupovina vremena. To su neki komentatori odlično primetili i kod vas i na drugim mestima. To je čista kupovina vremena dok ne padne Trump, po njihovoj ideji. Oni samo da i zrže da ništa ne pristaju dok se ne završi. Tako je, ali mi moramo da ne idemo tom čvrstom linijom jer nemamo municije za to, nemamo materijala, nego moramo pametno da tražimo nešto što je realno, racionalno i što je održivo. Najvažnije je da Srbija učestvuje u svim razgovorima. Dogovori danas najteže postići. I kad je zovu u Belu kuću i u Briselu. Dogovori danas najteže postići. Možemo dijalog da pokrenemo. Strašno je teško. Pa da je lako, već bi se postigao. U pravosti je. Strašno je teško postići. Strašno je puno pameti i puno lukavstva, ako hoćete, i puno
partnera. Zato je dobro, Vučić je politika koja pokušava da napravi partnere od jučerašnjih neprijatelja. Svi se slažu danas da Amerika i Srbija imaju bolje odnose nego ikada u poslednjih 30 godina i možda i više. Ali često napadaju Vučića. Šta će on sa Tony Blairom koji nas je ponio? Šta će on sa Clintonom? Šta će on sa Sorošom? Ja kad sam video te njegove susrete... Ja mislim da je to jedini način. Apsolutno. Ja kad sam video te njegove susrete, ja sam shvatio da je on sazrao kao političar. I da je on upravo shvatio to da nema ništa od prodaje magle, već da praktična policija znači da svoje neprijatelje prevodite na svoju stranu. Pa ih onda čak i koristite, jer ti ljudi koji su naveli nisu više političari. Oni su advokati, oni su uticajni. Ali neki uticaj imaju. Ali lobisti, razumijem, nisu političari u smislu da traže glasove, ali imaju strašan uticaj. I on je te neprijatelje pokušao da pretvori ljude od kojih može da ostvari neku korist, tako što će oni da lobiraju za nas, umjesto protiv nas, kao što su radili godinama. To je ovo što ova idiotska intelektualna javnost u Srbiji niti ima da prepozna... Oni napadaju Vučića zbog toga. Da. A oni su kao intelektualci koji bi morali to da prepoznaju i onim koji su zbunjeni, a vi pitate kako neko zbunjen da prepoznaju. Pa tako što će neko koji je intelektualci, ko razume politiku, da mu objasni da je to dobra stvar. A vi imate ovdje gomilu potpunih kretena koji se predstavljaju kao intelektualci koji ništa ne znaju ni o čemu. I koji ponavljaju taj idiotski narativ o tome kako je Vučić uzeo državu, oteo državu, on je diktator, nama je teško, mi smo nesrećni, mi patimo i to ni zapad nas neće. Tu budalastu, jednu idiotsku priču ponavljaju kao papagaji. A dobro, de facto je istina da jeste teško i da mi patimo. I da... u slobodnim nezavisnim medijima koji nisu prošli ni pored nezavisnosti ni pored slobode. Otvorilo se to pitanje i malo pre, ako ste već i slušali razgovor, šta će se desiti, to jeste i sami ste rekli, ako se povuče ta linija ili ako nešto definišemo vezano za Kosovo, šta će biti sa Vojvodinom, šta će biti sa Sandžakom, zašto smo mi uvek sa ta meta toga, tog cepkanja, šta god uradili, nešto dalje mora biti, nema kraja. Nije rešenje. To je jedno od najozbiljnijih pitanja. Zašto se to nema dešava? Ako sami nismo u stanju da organizujemo Srbiju, svi će se razbežati od nas, kao što se razbeže u Jugoslaviji. Da smo mi bili prozapadni, prvi, ne bi Slovenija bežala od nas i Hrvatska, nego mi nismo znali gdje će. Marić vam nudi odgovor. To je krucijalno pitanje. Zašto su, recimo, Amerikanci za svoje ključne partnere na Balkanu izabrali Albance? A ne nas. A ne, recimo, Srbe koji su u svakom smislu imali neke kvalitete koji su mogli da ih predstave. Bili smo dugogodišnji saveznici, istorijski saveznici u ratovim. Proamerički orijentisani, proamerički vaspitani. Vaspitani na američkom filmu, na američkoj muzici. Dakle, imali su otvoreni put da od nas naprave partnere, a oni su napravili ove koji su bili zajmer hođu. Potpuno nezainter koji su dojuče učili marksizam-lenjinizam. Dakle, kako se to desilo? Ja mislim da je to jedna od najvećih tajni koje nismo proključili. Ali mi to nećemo nikada kaži. Dobro, ali mnogi kažu da mi služimo kao idealno tlo za ratove većih sila. Da smo mi samo kolateralna šteta. Da, preko nas, Rusi, Amerika. Kad se namestiš, nemoj ti izađeš iz te priče. Namestili, što kažu ovi u sportu, namestili smo se zgodno. A kako ovi što su na mapi 3 cm levo i desno nisu, nego su uspjeli nekako da definišu to. Negde smo pogrešili, negde smo napravili grešku. I zato ja mislim da je Vučićeva ključna istorijska uloga da shvati tu grešku koju je neko napravio ranije, ili svi mi, nije bitno, i da ne napravi ponovo tu grešku, nego da pokuša da spase i narod i državu tako ne, što će... Ne, tu grešku su napravili neki da... koji su mislili da su najpametniji u Beogradu. Ne, slažem se. A je to bio pokušaj te... Nisu oni imali zlu nameru. Ja sam bio stravičan anti-Miloševićevac. Mislim, bio sam... Ali danas kad posmatram stvari sa nekim sadašnjim znanjem... Da on nije mogao... Ja shvatam da je on bio čovjek u teškom čorso kako, da nije imao izlaza, da se i on koprcao, da je on pokušao da nađe rešenje. To naš položaj, uslovno rečeno, neutralne politike koje smo pokušali sa svih strana, pa kad su nam zamerali kako sedimo na 2-3 stolice, a da li je to... Neutralna politika je vrlo, vrlo jedna problematična stvar. Jer, pazite, vi kad ste neutrali, onda zaista kad ste u problemu nemate kome da... Ne, mora neko da ti garantuje neutralnost i da to bude u interesu najvećih sila. Ovi što su se definisali... Što je uslovno rečeno jedino Rusije, da. Oni nekako imaju bar leđa u nekim situacijama. A vidite, pa je Crna Gora, mala, nejaka, nikakva.
mislim nikakva, po snazi, jel, svaka čast Crnoj Gori, nego mislim kad god je gusto, oni priprete na tom, kao nemoj sad da mi zovemo brata starijeg. Koga mi zovemo? A mi kako ćemo koga? Mi? I Ruse zovemo, Bocana Karčenka, teško. Ali evo, naivnost u Srbiji da neko sa litijama može srušiti jednu NATO zemlju. Pa to je komedija šta mi očekuje. Iako su ljudi zbog nezadovoljni zbog nekih svojih stvari u Crnoj Gori, ali... Pa dobro, oni imaju može, pravo da protestuju kako god. Imaju da, pravo. Samo mirno nek to radi. Da, ali jedino neka pro-natovska vlast može da promeni ovu... Pa, ali ako pogledate, Vučić uz činjenicu da to nije popularno, gradi najbolje moguće odnose s NATO-om. Dakle, niste imali ni jedan problem ikada. Vučić veoma dobro razume da bez NATO ne bi bile ovo malo Srba što ima na Kosovu, i manastira, i crkava. Ne bi oni postojali da ne NATO. Naša vojska ne može da ješ, ali pa jedino... Pa da, to NATO čuva. I zato i on razume važnost dobrih odnosa. I razume koliko je dobro kad dođe generalni sekretar NATO, a oni se vrlo dobro razumeju, vrlo dobre budu izjave, ljudske, tople, kako hoćete. Dakle, on razume sve te probleme. I zato ja mislim da mu treba pomoći u tim nekim krugovima. Možemo mi da se politički ne slažemo, oko stotinu stvari, ako nekog minimuma državnog nacionalnog interesa bi morali da budemo solidarni. U tom interesu je i borba protiv korone, pa da ne pišemo idiotska peticije. Pazite, da ste videli vi u Španiji, pogibe stotine hiljade ljudi je obolelo i hiljade umrlo u Italiji. Jer jedan lekar napisao peticiju protiv njihove države, protiv njihovog kriznog štaba. Pa to ne postoji dok traje rat. A da li je postao u Švedskoj? Evo, videli smo... Protiv onih koji su na prvoj liniji fronta. Videli smo, kod njih je bila situacija i njihova opredeljenje da pokuša se prokuži narod, da to bude što više. Međutim, nije ispalo dobro. A da li su izašli ljudi na ulice? Da li je neko demonstrativno govorio? Da li je... Nego su i dalje solidarni. Razumem probleme. Nikad... Paste, normalna... Evo, ja sam lekar po profesiji. Dakle, normalna reakcija lekara koji misli da greši kolega nje u kriznom štabu, je da nekim kanalom dođe da kaže kolega, pazi, imam ja ideju, evo, sugerišem ti kao prijatelj kolega. Uradi ovo, pokušaj. A ne ide utisak nedelje da kao prekrsti nogu i kao priča kako to ovde sve propalo, kako ništa ne valje, kako oni lažu. I onda vam dođe profesor medicinskog fakulteta koji laže da je jednog dana umrlo 56 ljudi, a objavljeno 6. Laže, jer već sutradan u nekom intervju kaže, tražim da se proveri to što sam ja čuo. Pa on je čuo da se to desilo i govori u kameru. Profesor medicinskog fakulteta. Pa to je bruka, to je sramota, da vam kažem. Iz etičkog principa, dakle, ne smete da svoju državu koju ratuju, da saplićete vi pozadinci ove ljude koji ginu na prvoj liniji fronta. Ako možete, pomozite im, ako ne možete, ćutite, ali i recite im kasnije kad prođe sve šta god misli, ali ne smete dok oni ginu na prvoj liniji fronta, dakle, da vi ovde iz Fine, sa distance, iz danasa, znate, vi dajete svoje ocene, vi ne verujete, vi to vas lažu. A šta ste pročitali, ste gde? Na Birnu, da vas lažu. Na Birnu, koji vam je juče vas ubeđio da su gazivode najzagađenija, najveći problem u Evropi. Zagađenost jezera gazivode, to je problem. Na Kosovu, gde ne postoji ideja zaštite čovjekove sredine, gde nema šta nije zagađeno, gde je radioaktivni uranijum zagadio pola tog prostora. Sad su gazivode, jel, strašan problem, pa vam to kreće iz Prištine, kampanja i iz Beograda. I vi sad verujete to, izuzetno mediju kako vam oni... I bolje da ga damo gazivode Albancima, jer je zagađeno. Pošto mi ne znamo da ga... Mi ga zagađujemo, jel? Pa je prirodno da ga oni uzmu onda. Dakle, to je otvaranje prostora da ga oni uzmu. I vi sad, kako bih rekao, vi ste građanin i građanski intelektualac koji slepo verujete takvim propagandnim mašinama. To nisu mediji, to su propagandne mašine. Vi njima verujete da će oni, da vam oni osvetljavaju i da vam oni govore ovo što vi pitate, ove dileme, da vam oni rešavaju. Ali često Vučić, iako ima 60% podrške glasača, je najusamljeniji čovjek. Čak i ljudi oko njega ne razumeju pred kakvim se on izazvama. To je apsolutno tačna formulacija, mislim, konstatacija, ne bih imao što da dođe. Sad, osamljenost, mislim, na političku osamljenost misliš svakako. Dakle, često ne razumeju,
ali su i dalje lojalni još uvijek, jel? Što je dobra stvar. I to su stvari toliko komplikovane da je to čak i nemoguće objasniti. Pazi, ja nekako mi se nekad čini da razumem, ali ne zato što sam ja pametniji, nego zato što sam bio u tom kotlu, kuo sam se u toj čorbi. Dakle, pričao sam ili sedeo na sastancima gde su ti ljudi s kojim on sad pregovara. I video sam kako funkcionišu stvari, video sam kako funkcioniše život. I video si taj cinizam i nadmenost. Pa da. I video sam načine na koji oni, kad kaže Vučić, pritisci na Srbiju su veliki. Koji pritisci? Pa 99% pritisaka vi nećete videti uopšte, niti će zabeležiti mediji. Ti pritisci dolaze iz neverovatnih strana, sa strana gde se potpuno ne očekuju, koje nemaju nikakve veze s temom. Pritisak oko Kosova dolazi nekad iz MMF-a, nekad iz banke, nekad iz monetarnog fonda. Dakle, iz potpuno neočekivanih strana. Nekad iz manje kvotu za gvožđe iz Smedereva. Za gvožđiće, apsolutno. Što je dramatičan problem za Srbiju. Odjedan put i samo kažu nema izvoza. Ispunili ste kvotu. Ispunili ste, da. I vi sad, to je takav šamar koji građani i ovi nesrećni intelektualci nit vide, nit razumeju. I oni ih baš briga, što će kad se takva kvota pojavi, posle tu 5-6 hiljada porodica ostaje bez hleba. Baš njih briga, oni imaju to. Mi se brinemo, mi smo uplašeni, nama Vučić se ne dopada, mi nismo srećni s njim. I zašto nema novog modela u Fijatu? U Kragovicu, da su na prirodnim odmorima, ih to ne zanima, i oni čak podržavaju to. A pazite, a mi kad smo dovodili taj Fiat, on je doveden u vreme bivšeg režima, pa naše osnovno obećanje je bilo da će biti izvoza u Rusiju. Pa što bi oni otvarali u Srbiji? Mogli su otvoriti u Rumuniji, mogli su u Bugarskoj, u Češku, u Slovačkoj, svi otvaraju u Slovačkoj, što ne bi oni? Pa zato što su nam poverovali da ćemo da izvozimo Rusiju. A naša braća su istog trenutka rekli, a pa ne može. Može jabuke, ali samo kad mi kažemo da može, a ovo drugo ne može. Malo jabuke dok naše ne sazre. A kako ste nam vi braća ako nam ne pomognete tamo gde nas boli? A nas boli to. Treba da nam izvezete, odnosno da izvezemo, da bi to radilo, da bi ljudi imali posla. Dobro, ali kažu da ne mogu da nam budu oni babysiteri, ali da neke važne, pa da ne mogu da nam budu babysiteri za sve sitnice, ali za važna pitanja mogu da... Ma ne, nego treba da ispoštuju ugovor, gospođe draga. Ugovor je postojao između nas, sporazum u kome mi imamo otvoreno tržište za 500 miliona ljudi. Pa smo mi tu priču prodavali. A izvozili smo u Ameriku, u Fijate. Jesmo prodavali mi tu priču, bivša Tadića vlast, da smo otvorili tržište od 500 miliona ljudi. I da se otimaju multinacionalne kompanije da dođu u Srbiju da izvozili. Braća rekla ne može. Pa svako gleda svoje interese, zar ne? Zar Srbije ne gleda svoje? Pa što bi oni sada to radili ako imaju svoje? Pa zato što imamo ugovor. Pa imamo mi razne sporazume i rezolucije, pa nikom ništa. Pa dobro, ali ovdje smo računali ako sa bratom napraviš ugovor, to nešto važi. Sa Albancima kad ne poštuju ugovor, to se... Pa evo, i predsjednik Vučić je sad rekao, ne verujem ni reč, ni potpis. Ali i oni poštuju neki sporazum. Pa evo, Vučić kaže da je razočaran što ne poštuju svoju reč. Mislim, oni su... U trgovini poštuju. Šta znači reč kod albanskog naroda? Dakle, ti si mogo svašta da im pregovoriš. Govoriš, ali besa je besa, brate. I sad mi potpišemo nešto u Briselu sa njima, zajedno srpskih opština, pa to je besa kad staviš potpis. A oni kažu, važi drugi put, nikada. Pa to nije u redu, to oni sami sebe... Pitaću o Amerikanci. Mislim... Hvala, gospodine Krstić. Pratimo situaciju, pa ćemo vidjeti šta se sve dešava. Vidjet ćemo i šta će biti sa tom albanskom i reči, i obećanju, i potpisu, i sa svim duplim standardima na koje smo, nažalost, već kako stvari stoje navikli. Hvala. Hvala vama.